Gospođa Vidanović, evo, samo što nam se nije završila ova 2016. godina i zaista mnogo aktivnosti za vas u ovoj godini. Nekako svaku godinu obeleži nešto novo i kod vas je tu bilo dosta novina, iako se svake godine tradicionalno, recimo tu su izložbe, pa ne znam, predstave za decu, ne znam, adaptiranje, promena nastavnog plana i programa, negde prilagođavate se i trenutku i zahtevima ustanove. Šta je novo u 2016. Evo, kad bih vas pitala šta bi za vas obeležilo ovu godinu ovde na poslovnom planu, šta bi to bilo? Pa, lepo ste rekli. Ja mislim da smo čitave godine nekako tragali za nekim novim koncepcijama, pre svega u definisanju novih programa, novih studijskih programa. Ako vam kažem da smo do 30. novembra ove godine sve vreme bili u nekim raspravama, dilemama, razmišljanjima o tome kakve programe za obrazovanje budućih vaspitača treba osmisliti. Znači, sve vreme smo bili u poslovima oko tih programa i konačno smo dokumentaciju o akreditaciji predali 30. novembra ove godine. Strukovni master ste pomenuli, je li tako? Tako. Šta bi to podrazumevalo? Ajmo nekde da objasnimo kakvi su to programe, o kakvim se smerovima radi ovde u školi i šta bi podrazumevao taj strukovni master? Studenti koji završe onaj osnovni program mogu odmah na master i šta bi to za njih značilo, a šta bi značilo za one koji su završili onaj specijalistički program? Da li i oni imaju mogućnost upisa ovog strukovnog mastera? Kada ga bude bilo? Pa, nažalost, ima dosta nedorečenih stvari u onome što treba da bude strukovni master. Moram da kažem da je zakon nedavno predvideo mogućnosti našim školama da organizuju, odnosno da apliciraju za strukovni master. Dakle, strukovni master je dvogodišnji program. Uslov upisa na strukovnom masteru je su završene trogodišnje strukovne studije. Zakon nije predvideo specijalističke studije, nažalost, to je ono što se nama lično ne dopada, jer znači da vaspitač koji je završio specijalističke studije može da upiše strukovni master, ali mu se praktično tih 60 bodova ne uzimaju u obzir. E sada, postoji mogućnost, i to može da bude stvar interne školske organizacije, da strukovni master obuhvati nastavne predmete koji se nalaze na specijalističkom programu. Na taj način bismo uvažili sve vaspitače koji su završili specijalistički program i omogućili im da se još godinu dana angažuju i praktično polože one nastavne predmete koji su novi u programu strukovnog mastera. I mislim da bi to bilo sasvim korektno prema vaspitačima i studentima koji su završili specijalistički program, jer ako zakon to nije predvideo, mi ipak moramo da vodimo računa o našim vaspitačima. Osnovni smer da predstavimo, da negde pojasnimo zašto se školuje kadar. Čini mi se da postoji dosta nejasnoće u tome kao završavamo za vaspitača, a onda nam to u praksi nije potrebno. Ova škola kakav kadar obrazuje? Mi smo se i 2007. godine, a i 2012. godine sa novom akreditacijom rukovodili pre svega zakonom o predškolstvu i rukovodili smo se opštim osnovama predškolskog vaspitanja i obrazovanja. A to znači da smo negde imali u vidu da naš vaspitač, odnosno vaspitač koji završi strukovni program, može da radi na svim mestima u vrtiću i ima kompetencije za rad i sa mlađom i sa srednjom vaspitnom grupom, može da radi i u mešovitoj vaspitnoj grupi, ali može da radi i u grupi gde se realizuje pripremni predškolski program. I to je neminovnost i to je naš stav, zato što ne možete da izmišljate nova radna mesta, a koja objektivno
ne postoje u praksi predškolske ustanove. Zato smo se negde i sa ovom reakreditacijom odlučili za smer koji negde daje i dosta opštih, ali i dosta specifičnih kompetencija. Rukovodili smo se pre svega ishodima, a ne nekakvim posebnim usmerenjem u smislu da obrazujemo vaspitača za pripremni predškolski program ili da obrazujemo vaspitača za rad u jaslenoj grupi ili vaspitača za rad u inkluzivnom programu. Dakle, rukovodili smo se pre svega praksom naših dečjih vrtića. Možda je trebalo da o tome negde na početku pričamo, ali nije kasno ni sada, da negde predstavimo ljudima funkcionisanje Visoke škole strukovnih studija za obrazovanje vaspitača ovde u gradu. Vi niste na teret budžeta gradske uprave, vas finansira konkretno ministarstvo i naravno mogućnost vaših prihoda sopstvenih koliki je toliki, ali eto i od toga, jel tako? Ajmo negde da predstavimo ljudima i pitala bih vas da li je Pirot akademski grad? Pa prvo ću vam odgovoriti na ovo poslednje pitanje. Ja mislim da Pirot jeste akademski grad i ne samo po tome što u Pirotu postoji jedna ozbiljna škola. Ja zaista mislim da je naša institucija veoma ozbiljna institucija i stalno govorimo o dugogodišnjoj tradiciji, stogodišnjoj još malo tradiciji. Pirot je za mene akademski grad i po tome što veliki broj mladih ljudi studira u različitim većim sredinama, te prema tome oni i donose tu akademsku kulturu. Naša škola je republička institucija, to znači da se mi finansiramo iz Republike. Naše plate finansira naše ministarstvo, odnosno ministarstvo finansija. Doduše, imamo i nešto što su naša sredstva. Poslednjih godina su ona dosta skromna, s obzirom da imamo sve manji broj studenta koji su na samofinansiranju, ali smo dakle škola koja ovako iz nekakvih svojih akcija i nekakvih svojih aktivnosti pokušava da se dofinansira, zato što sredstva koja dobijamo iz budžeta apsolutno nisu dovoljna za normalno funkcionisanje škole. Ali negde uspevate da opstanete. Eto, kada bismo govorili o tome kako ste zadovoljni uopšte realizacijom plana i programa i u tom finansijskom delu, da li ste zadovoljni realizacijom u ovoj godini? Pa znate kako, bilo je puno odricanja. Nekoliko puta već pominjem da živimo u teškom ekonomskom trenutku. Snalazimo se, ali, kako bih rekla, nastavnici i profesori u ovoj školi puno trpe. Neću pominjati plate koje su nam više puta smanjivane, ali ću pomenuti recimo da sve manje profesori imaju mogućnosti da prate različite konferencije, različite naučne događaje, susrete, kotizacije su jako velike, priprema za jednu konferenciju dosta košta, a mi od države zaista ne dobijamo nikakva značajnija sredstva za dodatno naučno i stručno usavršavanje profesora. Tako da smo se ove godine odricali mnogih učešća na brojnim konferencijama. Učestvovalo se onoliko koliko je potrebno, zato što naši nastavnici imaju obavezu stalnog stručnog usavršavanja. Vrlo je važno da prate ono što su novine, inovacije, naučna događanja. Pokušali smo kao pravi Piroćanci da malo i prištedimo, ali to ipak nije, kako da kažem, nije dovoljno za pravo funkcionisanje škole. I kada je naučni skup Holipri u pitanju, postoji tradicija u organizaciji tog simpozijuma, 2-3 godine ste organizovali s jeseni. Sada ćete to promeniti.
Da. Pretpostavljam negde i zbog geografskog položaja našeg, zbog prosto i nekih vremenskih neprilika u kojima umemo da se nađemo u tom periodu kada organizujemo Holipri, sada će biti s proleća, jel tako? Da. Šta po tom pitanju? Pa, promenili smo termin zato što je oktobra meseca ove godine bio veliki skup u Beogradu, zaista smo imali zebnju, da li će se prijaviti dovoljan broj učesnika i nekako smo računali da je bolje pomeriti datum skupa. Tema skupa je vaspitanje i obrazovanje kroz igru, umetnost i stvaralaštvo. Dakle, nova tema, a tema je inače sugestija učesnika sa prethodnog skupa. To je nekako period kada u ovoj školi dođe mnogo stručnjaka iz ove oblasti, budu tu i naši vaspitači i vaspitači sa strane, profesori, ta razmena iskustava. Kakav je vaš doživljaj svega toga? Eto, tradicija se nastavlja, bez obzira što je promenjen termin, bit će tu još Holiprija. Kako je vaše viđenje tog skupa i koliko to doprinosi ustanovi ovoj, a onda i vaspitačima? Pa ja bih rekla da su ovakve stručno-naučne rasprave vrlo potrebne i mislim da Holipri ima jednu divnu koncepciju, a to znači da je Holipri mesto susreta onoga što je teorija sa praksom. Poslednje dve godine Holipri je akreditovan, a to znači da su svi naši vaspitači, učesnici istovremeno dobijali sertifikat o učešću. A Holipri je istovremeno i tako koncipiran da vaspitači mogu da iznose svoje iskustva iz prakse, što znači oni mogu da pišu, oni mogu da predstavljaju svoje iskustva, mogu da postavljaju pitanja, da daju sugestije, odnosno postoji jedno fino prožimanje između onih stručnjaka koji se bave samo teorijom i onih koji su neposredni realizatori u praksi. I mislim da je to najveća dobit našeg skupa. I na kraju, da negde zaokružimo ovu priču, obično sve direktore pitamo, sigurno da ima problema i u ovoj ustanovi, sigurno da nedostaje mnogo toga. Šta biste vi sa prvim nekim finansijskim sredstvima koja budu prelivala želeli da uradite ovde u školi? Šta je ono što nedostaje u ovom trenutku i na čemu ćete raditi? Dosta toga, zaista dosta toga nedostaje. Ono što je, recimo, goruće jeste naša biblioteka, recimo, mnogo literature, nove literature treba nabaviti. Zaista se nauka menja, znanja o vaspitanju i obrazovanju se stalno menjaju. Dakle, treba osavremeniti ono što su udžbenički sadržaj, izvori, onda je tu informatički kabinet, dakle, treba obezbediti još desetak najmanje računara, dakle, tu nam je i negde na umu i zgrada koja je poprilično stara, dakle, stolarija ove zgrade ima toliko godina koliko i sama zgrada, dakle, mi smo prošle godine i ove godine aplicirali ka našem ministarstvu, prosledili projektnu dokumentaciju, nadamo se da će to biti pozitivno rešeno. Dakle, ono što nam nedostaje jeste jedan prostor gde bi se praktične aktivnosti u okviru različitih metodika odvijele, dakle, nešto što bi bila naša vežbaonica, dakle, ima puno toga što nedostaje ove škole. Ali bit će toga. Ja se nadam. I negde bih volila da završim ovu priču novogodišnjom predstavom. Da. Vaš dramski klub se i ovoga puta potrudio da pripremi jednu dramsku priču za najmlađe naše sugrađane. Ovoga puta nisu oni bili gosti u vaše ustanove, već su vaši studenti išli njima na Pragu i eto njima ulepšavali ovu novogodišnju euforiju, doprinosili toj novogodišnjoj radosti. Je li tako? Tako je, tako je. Pa i prošle godine, uoči nove godine, smo imali tu praksu, odnosno studenti i profesori su posjećivali različite objekte. Ove godine je
eto, ta novina, zato što po prvi put imamo lutkarsku predstavu. Juče sam u razgovoru sa koleginicama i sa studentima videla njihovo ogromno zadovoljstvo. Dakle, prepričavana su iskustva. Naši studenti su pre svega fascinirani vaspitačima koji su ih tako divno primili, koji su im čestitali na predstavi. Fascinirani su decom koja su fantastično reagovala na ono što je tekst i na ono što je gluma. Dakle, to je ono što je deo tradicije ove škole. Meni je drago da su studenti zadovoljni. Drago mi je da smo još jednom pokazali koliko smo pre svega upućeni na našu predškolsku ustanovu i koliko nam je stalo da fino sarađujemo i sa vaspitačima i sa decom. I ja se nadam da će biti još mnogo takvih predstava i da je ovo samo jedna od prvih kada su u pitanju lutkarske predstave, zato što mi se čini da su sada najviše uživali. Mnogo vam hvala za izdvojeno vreme. Sve najljepše u novoj 2017. i eto, puno uspeha u radu. Hvala.